Zdravo svima, dobrodošli na kanal. U današnjem videu dajem vam ideju da napravite toliko brz i ukusan ručak koji će voleti sve generacije. Najprije u jednu šerpu sipajte 2 litre hladne vode, malo je posolite pa odnesite vodu da proključa na šporetu. Ovdje sam spremila 350 g taljatela i sada imam oko 200 g dimljene pečenice. Iseckat ću je na sitne kockice. Možete koristiti oko 150 do 200 g nekog suhomesnatog proizvoda, možete i slaninu, zavisno od vašeg ukusa i šta trenutno imate u frižideru. Potom imam oko 60 g sira, također je opcionalno proizvodno, koristite sir koji volite, koji imate. Izrendat ću ga ovako na sitno rende pa spremiti. A sada u jednu posudu sipajte prvo 300 ml hladnog mlijeka, dodat ću malo začina za piletinu, to je neka mešavina mlevene paprike, suvi začin origano, bosiljak i vrlo malo ću da pospem sa biberom. Sada dodajem mešavinu sa 4 vrste sira i ovo je super ideja ako imate nju da upotrebite na ovaj način. Dodajem jednu kašiku kisele pavlake i sada ćemo ovu smesu jako lijepo da promešamo. Zatim uzimam jednu kutlaču vode od testenine koja se prokuvava i sipat ću unutra pa sve pomešati. Po meni je ovo neka gustina koju ja volim, a vi naravno možete dodati još tečnosti ukoliko volite da to bude još malo kremastije. 50 g putera sam otopila i dobro zagrejala, pa ću da dodam najprije dimljenu pečenicu i blago ću da je prodinstam. Možete da je prodinstate i malo više. Ja ću je dinstati na jakoj vatri dok onako ne počne da pušta jako fine mirise i dok ne upije puter. Meni je otprilike tada i gotova. Kada ovako porumeni, onda pospite sa ovom mešavinom koju smo spremili. Sada možete smanjiti temperaturu ringle na jako nisku i ovako mešati lagano dok se ova krema ne ugusti, a to će se desiti kroz nekih 2 do 3 minuta. Ako ne volite baš naročito gustu kremu, onda možete dodati još jednu kutlaču vode u kojoj se testenina prokuvavala i kroz nekih 2 do 3 minuta možete dodati prokuvanu testeninu i preko testenine posuti sir, sve zajedno promešati i naš ručak je kao što vidite spreman. Jako je brz i izuzetno ukusan. Ukoliko nemate ideju šta da spremite, a došli ste sa posla ili jednostavno nemate vremena, mislim da je ovo super ideja, svi će voleti, zaista je jako ukusno i sa ovim nećete pogrešiti, a nećemo oduzeti više od 30 minuta vremena. Ja se nadam da vam se ova moja brza ideja za ručak dopala. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.